Zahvaljujući internetu i obilju informacija, mnogi traže i neke neobične, egzotične sadnice. Jedna od njih je i japanska trešnja, pa evo upoznajte nas sa ovom biljnom vrstom. Pa ovo iza nas je japanska trešnja Kikushidare. Ona je zanimljiva što može da se sadi u zemlji, a može da se sadi i u većim kontejnerima, tako da može da se drži i u malim prostorima, može da se čak i na terasi. Rano u proleće imate karakteristične roze cvetove i veoma je lepa i veoma je zanimljiva našim kupcima. Dosta se prodaje i baš onako lepa i dekorativna. Opstaje u našem podneblju? Jeste, to je samo poreklo japanska, ali ona je ovde praktično autohtona sorta, ona se ovde kalemi, ona se ovde uzgaja, tako da je prilagođena. Vidimo, već se prvi cvetovi naziru. Da, naziru se već prvi cvetovi. Za nekih 3-4 dana bit će u punom cvatu. Koliko je zahtevna što se tiče nege, rezidbe? Pa ona ne mora da se orezuje toliko često, možda jednom u dve sezone, ali što se tiče nege, ne, ništa specijalno osim dovoljno vlage, drugo ništa ne treba da se, eventualno nekada se naravno nađu prikavi sve druge biljke. Koje su to još zanimljive i atraktivne forme? Pa mi ovde imamo veoma zanimljivu kalemljenu brezu, isto takođe padajuća forma. Imamo padajuću vrbu, imamo padajući kalemljeni brest, padajući dud, tako da od tih padajućih formi koje su sad veoma zanimljive, imamo veliki izbor biljaka. Šta one zahtevaju, koliko su one zahtevne, koliki prostor u dvorištu zahtevaju, da li ima hlada? Pa hlad, one nisu toliko karakteristične i specifične po toj hladovini, pošto ne daju baš neki veliki hlad, ali su veoma zanimljive zato što mogu da se kombinuju više biljaka u jednom prostoru, takođe mogu da se kombinuju sa drugim niskorastućim četinarima, tako da za neke male baštice ili male prostore veoma su lepe i veoma su atraktivne. Upoznat ćete nas sa još jednom zanimljivom ukrasnom vrstom. Da, to je ova fotinija iza nas, to je fotinija Red Robin, ona je formirana ovako da bude na štapu, postoje i žbunaste forme raznih veličina, ali ova iza nas je veoma dekorativna i veoma lepa, ne zahteva nikakvu neku posebnu negu, znači osim da se povremeno orezuje i da se obezbedi dosta vlage u toku godine, može da se sadi na polusenovito ili osunčano mesto. Ukoliko je više izložena suncu, ovi njeni mladi listovi bit će jače crvene boje, a ukoliko u polusenci ili u senci, bit će tamnije. Zahvalna i za ograđivanje praktično dvorišta. Jeste, od nje može da se baš lepo formira živa ograda koja je onako lepo dekorativna u toku cele godine. Nije listopadna, znači zimzelena je i veoma je lepa i dekorativna. Pored nje, evo pomenut ćemo i lovor višnju koju čini se poslednje vreme svi mnogo više koriste nego šimšir. Pa lovor višnje brže raste i onako je nekako zgodnija za formiranje tih velikih zelenih zidova. Mi imamo nekoliko veličina, dosta se traži i dosta je onako zastupljena na ovom našem podneblju. Prethodnih nekoliko godina imali smo situaciju da oni koji su imali šimšire u dvorištu su odustajali od njih. Koliko je lovor višnja zahtevna? Pa lovor višnja nije zahtevna, lako se uzgaja, brzo raste, relativno brzo formira taj zeleni živ zid. A što se tiče šimšira, on isto samo je treba u stvari na vreme ga prskati, tretirati ga nekoliko puta u toku godine, pošto taj šimširov plamenac koji se u poslednje vreme često javlja, dosta obrsti tu zelenu masu, ali ako se pravilno tretira, nije problem sačuvati šimšira.
od najmanjih sadnica lavande do većih sadnica javora, ovde u plasteniku rasadnika kedar, deo asortimana, što bi rekli, od samog početka pa do velikih sadnica. Kažite nam i kvalitetno zemljište i kvalitetna semena i odgovarajuća temperatura i puno prihrane, sve to potrebno da bi se došlo do kvalitetnog rasada. Sve mora da se prilagodi potrebama biljke, od najmanje reznice pa do ovih velikih biljaka koje se nalaze ovde iza nas. Za neki proces dug, za neki relativno dug, ali bitno je da na kraju bude lepa i dekorativna biljka. Pomenuli smo javor, po čemu je on specifičan? Pa ovde iza nas je taj japanski javor koji može da bude u više različitih boja. Mi ovde imamo crvene i narandžaste, ovi će biti narandžasti kasnije u toku sezone. On je lep zato što može da se uzgaje i u bašti i u kontejnerima, raste otprilike do 2-3 metra visine, on može da se šiša, može da se ostavi ovako da bude formirana krošnja, sam će formirati tu krošnju u obliku kišobrana ili u obliku malog patuljastog drvenceta. Voli relativno osunčano ili senovito mesto, uz odgovarajuću prihranu i dosta zalivanja, bit će lep i dekorativan u toku cele godine.